Bajić, izjava. Izjava posle. Molim vas za izjavu. Pobednički, šta da ti kažem? Možete nešto više da kažem? Mogu, pa razbucali smo. Sad se zna ljudi što su izgubili, pa kaj, gledali smo pošteno futbol. Evo komentarišete onaj veliki povratak nakon pet razlike. Pa povratak, gledali smo pošteno futbol. To što su oni meni smisli... Lopovi, lopovi, pokrojeno. Nije, što sam spokrojeno? Vi jedna tri gola minimum ste dali na kvarno. Na naš tako? Svemo zapustiti na kvarno, tri gola minimum. Uraz, meri ti za sebe, igraj za sebe, nas nemoj da zoveš da igramo. Što ovako, brati, pa pravedno je bilo. Bajić, više ne znam da mi se... Pa nisam ni ja menjao, nego ste vi tražili da igrate loptu. Uzmi loptu. Ja hoću, ja govim pola sata, zaustavi igru. Kako ti ide ono nešto nedeljom pijaca i ono? A. Volite, volite. Nemoj.